hvata za, za ono, idemo udarac. Znači ovdje ruka dočinemo udarac tu. Ovu ruku prebacujem preko i hvatamo ovu. I ovo ga tu stežem, već kad je tu, mogu samo da ga vati, jel? Evo, evo s ove strane. Znači idem tu da ga udarim odavde. Prebacujem ovu ruku i hvatam drugu. I evo, on je to, sad je ovom, pa mogu ovom. Znači, udarac, prebacim ruku i uhvatim drugu. I bacim. To je naša, to je sad samo. Jedna i koću. Do, od, od ovog, to. Bam. Evo, znači jedna samo, ili ovako, koji fakt ovdje, ovo udari tri. Udari tri, pa tri. Znači jednostavno, jedan i udarac, mi opet mi možete da dajte. Kada se ovdje? I drugo čisto da dajte. Znači još jedan, znači stegni jako slobodno, tri. Koliko god jako da stegne, ona priča od malo pre, ovdje je slobodno, znači. Jedno se ti ne možete zadržati. I zadržam on i dalje drži, jer najsme se drži ruku. Udarite ga i onda možete ovo i dalje. Znači probajte te dve stvari, pa da se razilazite.